Novi budući par trudi se da što više kvalitetnog vremena provede zajedno, te su ovaj put zajedno završili, ni manje ni više nego u kupatilu. Stanojlovićeva od sinoć više ne vidi razlog da krije svoja osjećanja, te je prišla Rankoviću i učinila prvi korak ka njihovom dubljem zbližavanju. Baš noćas Anita i Anđelo su otišli korak dalje, priznali za crnim stolom emocije koje gaje jedno prema drugom. Ovog jutra Anita Stanojlović i Anđelo Ranković su proveli ostatak vremena zajedno u kupatilu, gde su pored obavljanja jutarnjih rutina i razgovarali. Nakon razmenjivanja slatkih reči i pogleda, Anita je otišla da se preusvuče, te je pokazala određene delove svoga tela i garderobu, a da li je Anđeo bio u blizini, ostaje nam da saznamo. Nema sumnje da će matoroj ovo veoma teško pasti kad sazna šta joj je još uvek zakonita supruga radila iza leđa, uprkos tome što je i Stanojlovićeva sinoć zatražila da joj se dostave papiri za razvod, nekoliko dana nakon što je matora napustila belu kuću da bi ovlastila advokata. Šta će se uskoro dešavati, saznaćemo.